ljudi i dobrodošli u novi vlog. Tu je Dalibor u kojima se, kao što možete vidjeti. Izvini, moja što nisam sačekala da se predstavim. Šta, navikla si da se ja ne javljam? Nije, navikla sam i da se ne javljam, navikla sam i da sam sama. Obično sama započinjem vlog pa sam na to navikla. Pa vi se nisi sam. Sreda 26. decembar je, nisam ovih par dana, to jest u prethodnih par dana vam nisam snimala vlogove, narokala sam nekoliko dana za redom i željela sam iskreno malo da odmorim od toga, tako da, eto, juče sam pričala na Instagram, ali bih svakako žela da kažem i ovde, da sam užasno ponosna na sebe što sam dogurala do ovde i što ću da izguram ovih 31 dan koliko traje ovaj moj vlogmas, to jest u mom slučaju vlogmas, znam da originalna verzija traje 24, ali ja sam od početka rekla da ja želim da snimam do naše nove godine, 31 dan, dakle 31 video, i jako sam ponosna na sebe. Duše, naravno, kad sam započela ovaj projekat, znala sam da ću izdržim do kraja normalno, nije bila opcija da se odustane, ali eto, samo imala sam potrebu to da kažem naglas i da imam neku konfirmaciju ovdje online, da znam da mogu da pogledam za 2, 3, 4 meseca i da se setim da sam izgurala i da sam to rekla naglas, i nekako, kad nešto kažete naglas, to osjećate nekako, to postaje realnije, je li tako? Tako je. Idemo da završavamo neke obaveze. I javit ću vam se posle, idemo na Kikov rođendan, brand Kiko, to vam je jasno. Idemo Aurora i ja na rođendan i posle toga idem sa drugaricom na piće povodom njenog rođendana. Kao i uvek moram da se ogradim, ne znam da li će biti samostalan vlog ili u sklopu, ili nekoliko dana u sklopu ovog vloga. Vidjet ćemo, uglavnom, čujemo se kasnije. Miri ti samo usna. Šta radiš, Dalibore, šta ima? Ha? Kad neko iskoristi priliku. Sjeli smo malo u kafić, neko pije kafu, neko kuvano vino. Kako se osjećaš danas? Super. Ja ne baš najbolje iskreno. Vreme je tmurno, hladno, super se osjećaj. Aurora! Ribo moja! Wow, devojke! Devojke, gdje ste bile? Zadile! Hvala, ljubavi, hvala ti. Evo, izvoli. Mi smo išli kao veliki da se šetamo bez kolica. Čivaka čast. Polako. Ja, što te lepo tetka obukla. Hoćeš tako da ideš u granicu? Ako se pitate, ručak bi izgledao ovako. Špagete, tunjevina, malo pavlakice i svež krastavac. Evo, Aurora, dobit ćeš, sačekaj. I evo nas ljudi, krenuli smo na Kikov event, neko spava, vidite kako se držimo iza ruke. Zaspala je, ona čim uđu u kolo, ona je gotova. Kao što možete vidjeti, ispred ušća je nenormalna gužva. Putujemo sporo kao da idemo pešice, bukvama, ali dobro, malo ćemo, mislim malo više ćemo kasiti, ali nema veze. Bitnije mi je da ih ispuštujem u ovom trenutku, nego da sad ne znam nijak koliko budem. Tako da, ništa, javit ćemo se kad stignemo tamo. Torte, evo torte, evo dete! Kakva torta, kakva torta! Drugari, hoćemo svi zajedno da zapevamo pesmicu rođendansku. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Čiku rođendan, rođendan, rođendan. Živo i srećan nam bio, živeo, živeo. I srećan nam bio, živeo. Povodite kod dede da se slikate. Wow! Došao je dan. Ajmo, deco, dođite da se slikate sa smetom. Pa što si plakala? Ona ne voli Deda Mraza. Strašno. Aurora! Wow, pa ti si velika devojka! Ajde tamo, eno ga tata! Polako! Ćao, tata!
čovječe, dete mi je poraslo, ne znam kad. Vraćamo se sa Kiko rođendana, sa svim balonima, sa paketićima. Crkla sam. Ajde, vojniče. Ajde, mlad vojniče. Ajde. Tata i dalje misli da ima sina. Šalim se. Ovo je 16. put, pošto obožava da ide. Ni stepenik. I naravno bi presušno. Gledaj sad kako se penjemo, vidi. Ajde. Idemo. Ajde. Gledaj sad, vidi. Ajde. Ajde, vojniče. Ajde, to. To. Vojniče. To. Bravo! Da, kako smo mašni. Ovo je moja drugarica Teodora rođendanac, ako nas išta čuju. Ovo je njen ili ti naš prijatelj. Ljubiša. Ljubiša. Ljubiša, okej. Okay. Došli smo u neki, kako se zove ovaj bar? Telma. Telma, ovaj, tu ćemo da popijemo nešto za rođendanca, da nazdravimo. Verovatno me ništa ne čujete, ali to je to što se tiče javljanja za sada. Pošto je glasno, inače bi se snimala više. Inače, verovala bi mi ne, ne mogu da verujem da ću ovo reći, ali ona je insistirala da se javi da je snimim, znači ne mogu da verujem, ja sam bila ubeđena da će tebi biti neprijatno, da nećeš da ti ništa da... Da. I'm in a tension hole. Ok. Ljudi, upravo sam došla kući, šta je to udarilo? Ofinger, da li bih stavio ofinger na hvaku? Samo sebi. Dobro. Dakle, kao što rekao, upravo sam došla kući. I idem da skidam šminku i tako dalje, tako da sam žela s odjevim. Nadam se da stopao je vlog. Mislim da sam snimala realno sasvim dovoljno. Mislim da sam ću snimati i manje nego što ja sam, tako da to je super, zadovoljna sam. Lajkujte ako vam se dopao. I izvinite zbog brodo bademantila u pozdini, ali to je potpuno nebitno. Uglavnom, odam da skidam šminku. Vidimo se sutra.